Gricko, čudovište iz knjige. Rukujte pažljivo. Oprez, ova knjiga ujeda. Ovo je priča o malom čudovištu koje se zove Gricko. Gricko voli da gricka sapun i Gricko gricka čarape. Gricko glođe gumene patkice i Gricko klopa satove. Gricko voli da gricka prstiće na nogama i Gricko grize čiviluke. Ali Gricko najviše voli da gricka knjige. O ne, gde je Gricko? On je progrickao put iz ove knjige. Gricnjam, njacnjam. Nestao. Možeš li da ga pronađeš? Au, Gricko je progrickao put u neku drugu bajku. Zlatokosa i 3 medveda. Prvo je Zlatokosa probala kašu iz velike činije. Bljak, previše je vruća. Onda je probala kašu iz srednje činije. Previše je hladna. Onda je Zlatokosa probala kašu iz malecne činije i bila je čudovište! Podrik. Kada su 3 medveda došla kući, bili su šokirani. Neko je pojeo moju kašu. Neko je slomio moju stolicu. Neko je polovio sve. Nisam ja, čudovište je. 3 medveda je čekalo veliko iznenađenje kada su se vratili kući i shvatili da je mali radoznali žutokosi nevaljalac pojeo njihove stolice i spavao u njihovoj kaši. Pridružujemo se bezobraznom, malom, čupavom stvorenju u ovoj avanturi kroz bajke. Jadna mala Zlatokosa. Nevaljali Gricko je progrickao put do nove bajke. Brzo, hajde da ga uhvatimo. Crvenkapa. Duboko, u mračnoj tamnoj šumi, Crvenkapa je pronašla bakinu kućicu. U pomoć, zaustavite to grickalo! Upravo je progrizao korpu sa ručkom moje bake. Izgrabio je moj ogrtač. Crvenkapa je pokucala na vrata i ušla. Baka je izgledala veoma čudno. Ja izgledam čudno, a Crvenkapa, ona uopšte ne izgleda kao prava. Hej, Crvenkapo, kakav buckasti, luckasti stomačić imaš? Tim bolje da grickam. Posle velike halabuke, baka je oslobođena iz ormara. Pustite me unutra, ova priča treba da bude o meni. Moj heroj, hvala ti, Gricko. O, Gricko, pretvorio si me u pile. Osjećam se tako paperjasto. I veliki zli vuk nikada više nije bio ni veliki, ni zao. Crvenkapa voli da posećuje svoju baku u njenoj kolibi u dubokoj gustoj šumi. Jednog dana ona odluči da ode na izlet, ali na putu sreće nekoga veoma čupavog ko za ručak želi da pojede njenu korpu za izlet i crveni ogrtač. Ali na kraju, hoće li veliki zli vuk otkriti svoju paperjastu stranu? O Bože, Crvenkapa nije srećna. Stvarno moramo da uhvatimo Gricka ovog puta. Pravi veliku zbrku. Hajde da ga uhvatimo. Joca i čarobni pasulj. Samo što se Joca sakrio, Džin je stigao kući. Gospodin Džin je ušao kroz svoja ogromna vrata i seo na svoju ogromnu stolicu. Ali nešto nije bilo kako treba. Sve je omirisao i rekao: fi, faj, fo, tros. Nešto me ujede i beži sa mojom zlatnom guskom. Gospodin Džin je pokušao da uhvati uljeza i zlatnu gusku. Vraćaj se ovamo! Bežim ja odavde, ali oni su uspjeli da pobegnu.
Fifaj fofam, vratit ću ti zavati, grickavi huliganu. Kada se Joca popeo uz ogromno stablo pasulja u njegovom vrtu, on je otkrio ogromnu kuću, ogromnu gusku i ogromnog mrzovoljnog džina. Da li će Joca osloboditi jadnu gusku i da li će stići kući na vreme za ručak? Za dlaku. Zlatokosa. Ura! Zlatna guska je konačno na slobodi i izgleda da vraća Gricka nazad u njegovu priču. Jupi! Zlatna guska je spustila Gricka nazad u njegovu knjigu. Jao! Hvala ti, Zlatna gusko. A sad brzo, hajde da zatvorimo sanduk pre nego što Gricko ponovo pobegne. Svaka čast. A sada stvarno ne smete da skidate pogled sa Gricka. Ni na jednu jedinu sekundu. Stanite! Čujete li nešto? Kakva je to buka? Gric, njamljac. Gric. Gricko! O ne, ne opet. Otišao sam da grickam. Vidimo se. Posjeti biblioteku. To je zgrada puna svih vrsta knjiga. Progrizi sanduk. Posjeti rođaka Glocka u gradu. Putovanje kroz vreme. Pobegni, putuj, gricni planinu, srkni okean. Pronađi atlas. Zamoli zubeca da nahrani izmišljenu mačku. Pronađi najukusniju knjigu na svetu. Udruženje za zaštitu bajki. Traži se zbog zločina prema bajkama. Da li ste vidjeli ovo čudovište?